Gospodine Mitiću, iskoristit ću ovu priliku da razgovaramo da vi ste dugo advokat, bili ste u politici, čovjek ste koga Piroćanci znaju, pratite ovo vreme, ja gledam neke emisije, ovu sinoć recimo, o tome da dolazimo u situaciju da li je napadnut vaš posao? Da li je napadnut posao sudije? Gde je istina? Gde je pravo? Gde je pravda? Kao u svim sferama društva, došlo je do velike erozije profesionalnosti i svega. U svim sferama društva. Pravosuđe kao jedan sistem nije imuno na to. Postoje stvari, recimo, kada i novinari o nekim stvarima pričaju što ne znaju, pa onda neopravdano napadnu pravosuđe, a sa druge strane i pravosuđe je vrlo sporo, inertno i pogotovo u stvarima koje su na neki način vrlo nezgodne za vlast, jednostavno nedovoljno transparentno. Vi recimo, evo sad ću se vratiti opet na tu taj akcident. Vi stalno pitate tužnostvo šta je bilo. I sad tužnostvo vam odgovara da su u toku istražne radnje. Pa koliko treba da traje to vreme? Koliko je potrebno da se utvrdi, mislim, koje je to veštačenje? Zbog čega to tako sporo ide? Zar nije u cilju zaštite građana da se to uradi efikasno i brzo? Znači, pravosuđe kao sistem je zahvaćeno istom boljkom kao i sve ostalo, kao i zdravstvo, prosveta, celo društvo je bolestno. Vi ste malo pre nego krenemo apostrofirali strah. Veoma često, od ljudi koji žive tu, blizu pruge, znači da imenujem dečka koji stalno slika ove cisterne koje prolaze, videli ste, pratite naš portal, ja stalno pitam gore. Dakle, posle onog akcidenta gde smo izgubili dva života, a koliko je straha bilo tamo, tako. Možete zamislite, male deca... Zamislite se to desilo u Pirotu na rampi, recimo, tako je, da, u gradu. Dobro, koliko taj strah sada utiče da se dođe do prava i pravde? Ja sam opet u onom razgovoru rekao da smo mi postali društvo podanika. Mi imamo mnogo malo građana i mnogo malo građanske svesti. Građani svoju svest između ostalog pokazuju time što znači straže informacije, traže znači da svoja prava, govorimo o zakonskom načinu. Tako je. Mi smo sada došli u situaciju da građani samo ćute i da ne sme niko ništa da preduzme. Ne sme niko da ode da pita, recimo da postavi javno pitanje, jer ljudi i dalje prolaze cisterne. Ministar rekao da pruga nije dobra. Može li ponovo da se desi? Kad će poći rekonstrukcija? Zašto nije? Ovde samo znači imate jednu grupu medija, to je apsolutna, mlađi ne znaju, mi stari znamo šta znači lakirovka. Lakirovka, pričamo samo ono što je dobro. Pričamo samo ono što je dobro. Mi imamo, pazite, sad sam bio službeno u Francuskoj i sada, recimo, pričam tamo s kolegama i tako dalje, da političar neće da da odgovor nekom novinaru. Da. Pa, ja sam video da ste vi imali, znači, zahtev da se vidite s gradonačelnikom. To nije pitanje personalno. Da li, recimo, vi sad hoćete da pričate sa mnom i ja sad smatram da vi pričate loše o meni, da ste loš čovek ili da ste ovakve, znači. Ti gradonačelnik, kad si ti političar, ti si dužan da daš izjavu onome kome se time bavi, bez obzira na tvoj lično mišljenje i lični stav o tom čoveku i o tom radiju. Znači, ali mi stalno slušamo i od predsednika države gde on neke medije naziva ovako, neke onako. To je nedopustivo. Ljudi su tu postaviti pitanje, valjda su građani svesni kad slušaju, šta će da misle. Znači, ne može niko ko je na javnoj funkciji da odbije bilo kakvu informaciju da
je to je njegova dužnost kada je na tom mestu, bez obzira ko šta o kome mislio, da li ga voli, ne voli, poštuje, ne poštuje, da li smatra da neko radi protiv njega i tako dalje. Ovde se radi ako si došao na funkciju, ali to se rešava samo jednom stvari, do koje mi još uvek, nažalost, nismo došli. To se rešava izborima. Građani naši ne znaju da je olovka i glasački listić najstrašnija stvar u glavi svakog političara. Kažu ljudi, izaćemo da glasamo, ništa ne možemo da promenimo. Nije tačno. Promenit ćemo, pa taj koji dođe ne valja, promenit ćemo i njega. Pa treći kada dođe, shvatit će kada dođu izbori da ta olovka će mu doći političke sudbine. Mi smo postali građani podanici. Napravljena je sfera u društvu da ti sa glasanjem ne možeš ništa da promeniš, zato ljudi izađu 51% na izbore i sada mi imamo situaciju tu gde smo. Dobro. Konkretan primjer ovde u Pirotu, ali neću da budem ličan, pa ću da ipak pronađem opšte mesto na nivou Srbije. Bili ste u Francuskoj, pretpostavljam da su primjeri različiti. E sad, kako se taj strah uvlači u ljude? Uvlači se time što čuju, što čitaju, što saznaju, što kolaju priče i pa, bez informacije, bez tačne informacije, nema života. Pazite, strah je bio, recimo sada pomislite, sad vi imate ljude koji čitaju vaš portal. Svakakve, tako. Različitog obrazovanja, mišljenja i tako dalje. I sad odjednom se objavi ovaj uopšten. Jer običan svet, ono kako ste vi privedeni, tretira kao hapšenje. Imam porodicu. Da, i sad pomislite, sad će neko da kaže, ma gledaj bre, toga hapse bre, taj radi to i to i tako dalje. Svadate li me? I to je jedan način, znači pokazna vežba. Ako želiš nešto da kažeš, da se baviš nečim, da daš pravu informaciju, ti ćeš onda, znači, da prođeš ovako kao što je on prošao. Svatate li me? Da. Nažalost, njihovu sud je sada rekao da su sve što su uradili, apsolutno uradili bez jednog dokaza. Bez jednog jedinog dokaza. To piše u presudi prekršajnog suda. Dobro. Sad sam ja tu, neću, apsolutno ne želim ni na koji način da budem ličan u smislu ja sam taj koji radi to i to. Ne, to bi trebalo bude opšte mesto. To bi trebalo da bude nešto što je potpuno normalno. Ako su ovo naočare, to su naočare. Ne može bude apsolutno ništa drugo. E sad, kad sve to sukobimo sa vama, koji se borite takođe advokatima, nadam se da je većina takva, sa sudijama, nadam se da je većina takva, s vlašću koja u glavi mora da ima to, ajde da omogućimo ljudima da žive u demokratskoj atmosferu. Ja lično nisam ni protiv koga, ali sam protiv svih koji ne poštuju demokratiju. Imam pravo na to. Apsolutno. Apsolutno. Ono što vi radite, vi pišete o nečemu i objavljujete što niko drugi ne piše. To je činjenica. Ostavite sad, mene, ajmo da proširimo malo. I za svakoga. I taj je odman udaru. Zato što piše o stvarima, znači, koje se realno u stvarnosti dešavamo. Ja ne razumem narod koji zna, ja se sećam kad ste vi, recimo, išli kad je bio COVID i ljudi stoje na -10, i vi dođete da narod vidi da to može malo bolje da se uradi i posle vašeg snimka je postavljen recimo onaj krov, kiša, napravili su neke i tako dalje, pola ljudi okreće glavu, plaši se da razgovara s vama. Tako je, tako je. To su podane. A teško im je. Znači, svest naroda je takva kakva jeste. Nažalost, ja kao učesnik promjena koje su bile 2000. godine, ja sam još tada video da je ono gde smo mi najviše omanuli svest. Znači, mi nismo uspeli da podignemo svest građana. Ali to je teško. Znači, tu su i oni koji su ostali u politici odgovorni, govorim i o onoj vlasti gde sam ja bio, ja sam dao ostavku, upravo iz tih razloga je izašao, nismo se pokazali kao društvo da smo, znači, dostojni
da se bavimo politikom i da smo omrzli narodu politiku. Dobro, ajmo dalje sad. Elaborirali smo u smislu da mediji stvaraju javno mnjenje i da ljudi čitaju i plaše se. Šta u celoj toj priči mogu da urade advokati, kojih ima različitih, šta mogu da urade sud, tužioci, evo videli smo policija, vlast. Gde ćemo da se sretnemo da nađemo istinu? Transparentnost je najvažnija. Transparentnost je najvažnija. Transparentnost je najvažnija. Za sve te institucije. Znači, ljudi moraju da imaju informacije. Ljudi moraju da imaju informacije. Recimo, vi ste sada došli u situaciju da se napadaju inspektori koji su otkrili najveću plantažu marihuane. Pa gde to u svetu ima? Pa vi sada, obični policajci pričaju da je to skandal. Kako mi kaže da jurimo nekoga kada neko ko je nešto uradio bude stavljen na stup srama? Znači, ne znam šta bi rekao. Ja sam o svesti našeg naroda. Znači, ja sam tu najrazočaran. Dobro, gde su advokati, gde su sudije, gde su tužioci? Pa, gledajte, mi smo... Ajmo da otvorimo i taj vaš deo. Mi smo svi deo ovog društva. Svuda su se pojavili slični problemi, i advokaturi na kraju krajeva. Imate razna mešetarenja, razne interese. I ja isto, nažalost, smatram i da je naša profesija urušena. Pre svega od nas samih. Ne govorim... Tako je. Ne govorim o napadu sa strane. Znači, mi smo se sami urušili. Sve ovo posljedica stanja u društvu, urušili su se i sudije, urušili su se i lekari, sve ovo apsolutno stanje je došlo do toga da vi više nemate zelenu granu u ovoj zemlji. Dobro, ajde kod advokata, vi ste ipak, to je slobodna profesija, jel tako? Sudije, da li i oni rade u strahu ili pod pritiskom? Pa kako ne rade? Pa oni... To su dobri ljudi, ja želim da verim da je svako dobar čovjek. Samo da vam kažem, pa ne žive oni na Marsu, oni žive u Srbiji. Oni vide šta se događa u društvu. Oni vide šta se događa. I oni imaju svakodnevni pritisak preko medija, pogotovo preko političara, što je potpuno nedopustivo. Ma to je opasno. Komentarišu sudske odluke, komentarišu neke stvari za koje nemaju blage veze i tako dalje. Znači, i ti ljudi su pod pritiskom da oni više ne... Kad gleda zakon, oni razmišlja kako će se to proizvesti u javnosti ili šta će neko da misli. Šta će neko da misli? Šta će neko da misli? Pa molim vas, pa mi imamo institucije gde i dalje u sudstvu koje je nezavisno je organ vlasti, institucije, politike i dalje su glavne kod biranja kadrova. I dalje su glavne. Jel vi primećujete da sam u poslednje vreme počeo da koristim zakon o dostupnosti informacije od javnog značaja, pa da bih mogao da dobijem. Tako, evo, znači... na 3-4 čekam. Čekam Gorana Petrovića, čekam Vladana Vasića, Goran Vesić, njegovi su odgovorili, čekam ministarku zdravlja, čekam 5-6 njih. Pa pazite, to, oni ne znaju šta da odgovore. Oni ne znaju šta ne, da odgovore. Ne, oni su mene prvo odbili. Pa im naloži. Pa sam se ja žalio. Da. Naš sistem definitivno, mi imamo sve što treba da ima normalna država, sve imamo, ali sve to što imamo funkcioniše na jedan neverovatan način. Potpuno kontra od onoga što je napravljeno. Potpuno kontra od onoga što je napravljeno. I to je naš veliki problem i to mi treba da rešimo. Niko nam nije kriv. Vi ste se sad vratili iz Francuske. I kad smo se juče čuli, osetio sam kod vas ženu da nešto kažete, pretpostavljam, s obzirom da ste tamo videli da je drugačije. Pa ono što je tamo drugačije, to je što se državni službenici i država ponaša kao podanik građana. Znači, sve što želite od države i kad se obratite onom predstavniku države, znači, vi ste za njega Bog. A kod nas je apsolutno kontra.
Ja sam imao svoje vremeno priče, uvek dođe čovek kaže, napiši mi molbu za pasoš. Ja kažem, čoveče, to piše zahtev. Znaš zašto je zahtev? Ne moliš ti nikoga, ti zahtevaš to. Znači, mi i dalje, naša država se i dalje ponaša kao da su građani vlasnici države i da država ne postoji, znači, zbog građana, nego građani jednostavno država iznad njih. Pa osnovna funkcija države je da bude u službi građana. Osnovna funkcija je da bude u službi građana. Još jedan detalj glasine. Evo sad sam pritisnut pozivima o tome da će biti neki otpušteni, neki neće i tako dalje. Zar ne postoji način na koji ćemo da komuniciramo, da narodu kažemo pravu informaciju? Gledajte, samo da vam kažem, s obzirom da se radi o privatnoj kompaniji, verovatno ste me pitali glasine za Tigar Tajaca. Ne, ovog puta oni su rekli svoje... Pazite, što se tiče privatnih kompanija, znači oni imaju svoja pravila poslovanja. I znači, oni su potpuno autohoni o tome šta će objaviti, šta neće objaviti. Znači, tu stvarno to mislim. Dobro, ali samo da to, nisam na to mislio, ali ću vam reći. Oni su, ja sam dobio informaciju, da zbog smanjenja, što je logično, smanjenja prodaje, neće da rade na svoju štetu. I otpustit će ljude koji su na, preko agencije, ne znam koliko i koliko, vratit će ih kad bude bolje. Ima drugih institucija. Recimo, ja sam tražio da se pokaže... da se pokažu troškovi za otvoreni bazen. Svi su odjednom digli da sam protivnik toga. Ali to su narodne pare. Stižemo do glasina na to sam. Sad idu glasine. Aha, ovo, uzeo taj, uzeo ovaj. Pa kaži kako si potrošio da bi izbjegli to da si uzeo. I onda smo čista obraza. Ja koliko znam, ja mislim da na sajtu grada Pirota imate izveštaj o trošenju sredstava u budžetu, koliko ja znam, i mislim da to može da se vidi, da to može da se vidi. Trošenje sredstava u budžetu, za, piše tamo stavka, toliko je trošenje. I ovo bi trebalo da se kaže, mislim, šta je tu sada problem? Oni će reći koliko je potrošeno i tako dalje, i to ne treba da bude neka tajna, pitanje je da li je trebalo toliko i kako to ide i kako to funkcioniše. Ali mislim da to ne može da bude tajna. Ali imaju koristi da kažu pravu informaciju, da ne idu glasine. Ne vidim zašto ne bi rekli. Ne znam sad, jesu rekli ili nisu rekli. Pa nisu rekli, ali je jako bitno da se strukturalno, dakle, za to smo potrošili toliko, ne znam za ovo, jer rekli su da su odjednom skočile cene i to da prihvatimo. I ajde da ne tipiziramo baš na to, ali kad se troše sredstva, izađete pred narod i kažete tako je, tako je i tako, da ne bi bile glasine. Samo ću vam reći jedan stvar. Pre 3 godine dva engleska poslanika parlamenta su izgubili poslanički mandat i zatvorena im je politička karijera, jer je jedan 137 funti sterlinga, a drugi 188 funti sterlinga, nije imao obrazloženje gde ih je potrošio. Tako. Pazite, 137 funti sterlinga, to su 200 evra. Oni su izgubili poslanički mandat. To je moja misla. Kaži a recimo, kod nas imate poslanike za koje svi znaju da su iznajmili stan u Beogradu za 300-400 evra, a putuju svaki dan i prijavljuju troškove goriva i upotrebe sopstvenog vozila i niko ih ne pita, jeli bre, gde ti je račun za benzin? Gospodine Mitiću, kako ćemo dalje? Sad ne znam za šta me pitate. Pa uopšte, živimo u jednom društvu, pomenuli smo strah, pomenuli smo glasine, pomenuli smo ovu pobedu, pomenuli smo... U obrazovanju problemi. Daleko bilo da se... Samo da obrazložim zašto sam tako pitao. U zdravstvu problemi. Koliko je do nas samih, a koliko je da smo jednostavno, da dobro plivamo u takvoj atmosferi? Kennedy je rekao, gledajte šta možete da uradite za Ameriku, a ne Amerika za vas. Znači, građani Srbije, gledajte šta možete da uradite za Srbiju, a ne šta Srbija može da uradi za vas. Ja sam se zarekao da više politikom neću da se bavim i neću da se bavim.
Ali ono što mogu da kažem, apelujem da se kod ljudi razvija građanska svest. Država je podanik, a niste vi podanici. Država troši vaše pare. Političari se hvale vašim novcem koji ste vi zaradili. Piroćanci su sagradili ovaj bazen. Sagradili su ga Piroćanci, ne samo oni koji rade u Tigar Tajercu, nego i onaj što prodaje na Buljoj pijaci. I on je heroj. On čovek radi danas na ovoj temperaturi, prodaje i plaća porez. I to treba da bude pošteno. Ja moram da vam kažem, kada ste postavljali pitanje, kako se zvaš ona, Irena Vujović? Irena Vujović. Recimo, tada sam video kod gradonačelnika da je njemu bilo neprijatno u tom trenutku kako je ona vama odgovorila. Što je za mene pozitivno. Znači, on... Da, i rekao mi je... Ja ću ostati da odgovorim na sva pitanja. Da. Ako gradonačelnik sluša vas portal, on treba taj trag da prati. Tako je. Taj trag da prati. Tako je. Kada je tada video da je odgovor ministarke blago rečeno neprimeren i bahat, on taj trag treba da prati. I ništa više. Tada se kod njega videlo ona, pre svega ljudskost i politička mudrost, da u jednom trenutku zaustavi dalje, da kažem, eroziju te situacije i da kaže odgovorit ću na sva pitanja. Prema tome, građani Srbije moraju da se probude u pogledu svojih građanskih prava. Bilo kakvi nemiri, cirkusi, to ne valja za nikoga. Samo glasački listić da gledaju, da shvataju šta se dešava, nemaju razloga da budu uplašeni, bez obzira na sve, ne može im niko ništa, a to je posebna priča da recimo ljudi, znači, postoje ljudi koji ucenjuju, znači, neke da idu negde. Mislim, to je tek tragedija. Znači, ja nemam ništa protiv bilo ko da imam i cenim ljude sve koji imaju svoj politički stav i žele da smatraju da je neka politika dobra. Neka bude politika i prema vlasti i tako. Ništa nije sporno tu. Ali terati nekoga na nešto i ucenjivati ga radnim mestom, bilo čime, znači to je katastrofa. I ove dve tragedije takođe su izašle iz svega ovoga u čemu živimo. Pa, znate, ja kao roditelj, recimo, meni je nenormalno da otac vodi dete kao slobodna aktivnost u 12 godine da puca iz pištolja. Znači, mislim, stvarno mi neverovatno. Znači, to, mislim, kakve to vaspitanje na kraju krajeva. Sa druge strane, kod nas je škola postala samo obrazovna, a ne vaspitna ustanova. Ja ću da vas podsjetim da kad smo išli u školu, škola je bila i vaspitna ustanova. Sećate li se kako smo se mi plašili naših učitelja, nastavnika, profesora i tako dalje? Za ovce, za kosu. Ma kakvi! Sada! Znači, ti prosvetni radnici, pa oni jadni ne mogu da, ovaj, kako se zove, da više se izbore sa decom, koje, znači, ih tretiraju za ništa. Jedni kažu, ma ko si ti bre, kupit ću te, drugi kaže, baš me briga za tebe, treći i tako dalje. Recimo, ja sam gledao skoro na televiziji, Hrvatska je televizija bila, Goran Milić ima izvanredne emisije, snimio je ovaj đake najprestižnije koleđa u Engleskoj, koji ne znam koliko košta. Samo da vi vidite kako su oni obučeni. Znači, naši su za njih manekeni. Kako se ta deca ponašaju? Kako su jednoobrazno obučeni u jednoj Engleskoj? To su deca milionera. To su deca milionera. Ali, znači, naučena su u redu, pa škola te uči između ostalih. Mi smo, znači, one kućno vaspitanje, red, pa ja znam kad smo mi bili deca, ti od dva do pet nisi smeo da izađeš napolje da se dereš. Tako, do deset uveče kuće. Tako je, vi sad imate u 3 sata noću će doći neko ispred zgrade i, znači, možda pravi šta hoće. Mnogo smo mi demokratiju, demokratija je društvo koje je ojvičeno neverovatnim brojem pravila. A mi demokratiju shvatamo da mogu da radim šta hoću. Upravo je obrnuto. U demokratiji
idu do toga da recimo kad si na skijalištu smeš nekoga da prestigneš sa leve strane na bezbednoj udaljenosti da ga ne bi recimo na jednom skijalištu. Da ne pričamo o tome da ne smeš da alarmaš, da ne smeš da se dereš. Znači, demokratija je društvo sa najvećim brojem ograničenja koje su u funkciji normalnog života svakog građanina. Ne možeš da uzmeš više prava nego što imaš. Jel vam predavao Milivoje Mladenović, Pitagora? Kaže, daj dlan, pa lenjirom udari. Tako je. E, ja sam, nisam teo da vam to kažem. Na košarkaškoj utakmici sam uhvatio nevaspitano dete za uvce. Otac je došao, želeo da me maltretira, poslao tužbu i evo sad sam kod sudije. Pa ja to nisam znao, ali... Otac mu i trener i njegov otac. Znate kako, sve to zavisi. Ja ću vam reći primjer kako sam ja mog sina vaspitao. Ja sam mu rekao, ako dobiješ jedan u školi, uopšte me ne zanimaš. Znači, dobio si jedan i nisi znao. I ti, to je za tebe, ja sam moju školu završio. Ali ako čujem da si nevaspitan, e onda će biti problem. Tako je. I znači, to je za... I uvek u svako, kao svako dete, on dođe i kaže, neki profesor ga ne voli. Profesor je uvek u pravu. Prema tome, tačka, nauči se u životu, sine, tako će biti. I znači, roditelji, znači, su... I to počeli da zlopotrebe prava deteta, sve je to u redu. Da. Ali postoji bazično kućno vaspitanje koje smo mi imali. Sve se više pitamo i završavam, da li smo dobro vaspitavali decu da budu dobri ljudi, jer sada vidim da se razlikuju u odnosu na druge. Pa gledajte, ovo vreme, znači turbulencija, nemaština. Recimo, deca 2000-ih godina, pola škole nisu išla zbog raznoradnih štrajkova, recimo. Tako je. Roditelji koji su neverovatno, bukvalno pritiskom, da zarade, da prežive i tako dalje, to su sve bolesti, znači liberalnog kapitalizma u kome se mi nalazimo. Kako ćemo da izađemo iz toga? Mi smo primenili terapiju da lečimo našu bolest aspirinima i to će trajati 10 godina. Umesto da je lečimo šok terapijom u svemu. Sve zemlje koje su to uradile, poput Češke, Poljske, Slovačke, su otišle napred. Mi sve odlažemo, sve pravimo neke kompromise, zbog ne znam kojih razloga. I zato mi ovako prolazimo. Ne možete čoveka koji ima temperaturu 40 da lečite sa aspirinom. Mi sve rešavamo ad hoc. Ajde da rešimo ovo, e ovde je izbila, ajde rešit ćemo i to, ajde rešit ćemo i ovo. Sistemski mora da se postave pravila jasna za sve, i da bude potpuno svima jasno kako stvari funkcionišu. Sistem i svest, vi ste rekli svest, zajednički imenitelj za sve. Ali, znači, nažalost, naši građani nisu građani u onom smislu o kojima je pričao Platon. Znači, slobodni građani koji misle svojom glavom i koji donose odluke. Hvala vam lepo. Molim vas.